Mi smo krenuli sa pripremama, ono što je bilo najvažnije to je poslati dopise svim službama koje prate vaš. Znači to smo uradili, obavestili smo sve, i policija, i inspekcijske službe, i komunalna inspekcija, i sve ostale pri okrugu. Dakle, taj deo smo završili, oni su naložili radnje koje trebamo raditi. Mi ćemo od ponedeljka krenuti da ovaj prostor kosimo, da sređujemo na onaj naš način da to bude pristupačno. Trenutno se radi na povezivanju električne energije. Imali smo malo problema sa poligonom zbog ovog transformatora, ali sve će to biti završeno. Ono što je važno za ljude koji će ovde boraviti, to je da ćemo u utorak 22. od 10 časova početi podelu ovih parcela ovde na lokaciji Vašarišta, kao što je to uvek i bilo. I priključak struje će verovatno biti neki dan posle toga, obično to bude petak, ovo je utorak. Vašar je od ponedeljka zvanično, dakle 28. je ponedeljak, verovatno će to krenuti za vikend, onako lepi vikend pre Vašara, verovatno će se još onda raditi, tako da ćemo mi verovatno, kažem, struju priključiti četvrtak ili petak, da oni mogu da postave svoje radnje, da se krene nešto ranije. Interesovanja ima, vidjet ćemo, čini mi se nekako da posle korone je interesovanje za Vašar opalo, da li je to bilo samo prošle godine ili će biti i ove godine, tako vidjet ćemo. Interesovanja ima, mi smo poslali dopise svim stalnim onim učesnicima van Pirota, ljudi su obavešteni, naši ljudi ovde već znaju, svi oni koji su dole na robnoj pijaci sigurno će biti ovde, tako da eto, vidjet ćemo, očekujemo da bude lepo vreme, kao i obično, i da ima dosta ljudi da opet Vašar vratimo posle te korone, da ga vratimo ono lepo druženje nekoliko dana.